Gjorde det rent og dervåg. Rast. Radovalo se svakom novom danu. Tako je bilo sve do jutra kada počinje ova priča. Tog jutra drvo se treslo od straha. U panici su bili svi stanari njegove prošli. Nešto nije u redu, da svakom od njih ovima je bilo jasno. Još nikad nisam čula. Sigurna sam da ga ne znaju ni moje prijateljice. Idem odmah da im ispričam. A ti ništa ne brini. Budi sretan što imaš ovakvi prijatelji. Sad možeš mirno da se vratiš na svoj brijeg, a ja konačno mogu da idem tebi. I tako je Zec Brzić spasio Hrast i njegove stanare. Priča o drveću testeri ponavlja se svakog dana. Svakog trenutka u danu, na bezbroj mjesta. Ali, ona nema srećan završetak, kao u ovoj priči. Zato je svako treće drvo na zemlji već postalo par. Napravite novi i ako testeru vidite, ponudite i njoj.